Predsednik Progresivne demokratske stranke Nenad Drašić očekuje da će se na sednici kosovskog parlamenta glasati za raspuštanje parlamenta i samim tim ući u novi predizborni proces. Prema njegovim rečima, za Srbe je nebitno ko će od albanskih političkih partija stvoriti buduću vladu, već je, kako je kazao, važno kako će se srpski političari postaviti u realizaciji eventualno dogovorenog koalicionog sporazuma koji sami treba da brane. Treba da znamo da će svako od njih braniti svoje nacionalne interese. Zato sa namerom kažem da mi treba braniti svoje nacionalne interese. Kako? Time što ćemo napraviti jasan, ne samo strategiju ili zahtev, ne samo neki potpisani koalicioni sporazum, nego zajedničko organizovanje sa akcionim planom koje mora da se sprovede ukoliko želimo da štitimo svoje nacionalne interese. On je podsjetio da koalicioni sporazum od pre nekoliko godina između Srpske liste i koalicionih partnera kad je na čelu vlade Kosova bio Isa Mustafa, rekavši da je to čist pokazitelj kako ne treba raditi, jer skoro ništa od tog sporazuma nije realizovano. Da je Srpska lista bila dovoljno moralno odgovorna, ona bi, recimo, izašla iz vlade 6 mjeseci posle toga. Ali su uporno ne samo ćutali o tome, nego su prikrivali. Drašić smatra da je stav zvaničnog Beograda da podržava samo Srpsku listu nešto, kako je kazao, najtragičnije i najžalostnije. Predsjednik sam Vučić je pre nekoliko dana, čak je više puta pričao u zadnjih nekoliko dana o tome da vidjet ćete koliko ćemo mi, šta ćemo mi, šta ti. Ja znam što je jedno, nažalost, katastrofalno stanje gde su stvorili strukturu koja, što bi se našim rečnikom reklo, sliku imaju, a to nemaju. Ja stvarno ne mogu da verujem. Evo, verujte mi da... Šta ne možete da verujete? Ne mogu da verujem da politički predstavnici kojih ima tu, pa ima ih tu dosta, ima jedna gomila, ako mogu tako da kažem, politički predstavnici Srpske liste, a vi ne možete, vi to znate sigurno bolje nego ja, ne možete ni kleštima, ni izjavu da im izučite. Možete samo da je vidite, recimo, na Pinku nešto što je već po šablonu. Rašić otkriva da je pre nekoliko godina, kad je Srpska lista registrovana kao politička partija, imao ponudu da bude potpredsjednik te partije, ali je to, kako kaže, odbio. Čovjek mora da ima ideologiju, mora da ima svoje dostojanstvo, jer nije taj benefit koji možete dobiti kroz afirmaciju, kroz jednu političku partiju, nije dovoljan. Vi mora da radite ispravnu stvar, a kad osjećate da vi u stvari treba da budete neko ko bi trebao da sprovede nečije planove koji će direktno, ali vrlo je bitno ovo, direktno ići na štetu svog naroda, svojih sugrađana, vaše uže ili šire porodice u smislu da će neki od njih u nekom momentu izgubiti te Vi ste to znali da je to njihov plan, jel? Ja, vidite, ja to pričam već 2 godine. Vratno i vi znate sami da pričam da, nažalost, ono čemu nas vodi ovaj zvanični Beograd je egzodu Srba. Rašić smatra da su ideje o razgraničenju, korekciji granica ili razmeni teritorija katastrofalne za Srbe na Kosovu, jer bi tada došlo do gašenja svih srpskih institucija, posebno na teritoriji južno od reke Ibar, gde će, kako je kazao, ljudi biti ostavljeni na milost i nemilost.